I pozdravima i dobro došli u novi kripto video. Danas ćemo preći preko vesti koje su se desile prethodne nedelje, da vidimo šta je to bilo najbitnije i da se pripremimo, jel te, za narednu nedelju. Pre nego što krenemo, da se zahvalimo naravno ECD-u na podršci, kod njih možete kupiti i prodati Bitcoin i druge kriptovalute. A pratite ih na Instagramu, često imaju ili neke kodove ili vesti ili besplatna edukacija, tako da ko želi vrlo često može to da iskoristi, tako da pratite ih obavezno i na Instagramu. Sa druge strane, bit će tu i na Tomorrow konferenciji u Beogradu. Oni su čak objavili, pored mog koda, imate sada i akciju kupi jednu, dobiješ dve karte, linkovaću vam i to dole, pa ono ko želi da ide, a ima s kim da ide, eto dobra šansa da se uštedi. Još jednom, nažalost, nisam tu tada, u Americi sam, ali verujem da će vam biti lepo. Tako da, linkovi za to isto takođe sve dole. E sada, BTC chart izgleda onako malo smešno, dosta ovih, da kažemo, BART paterna, skoči pa se ništa ne dešava, pa onda padne, što znači veliki manje više kontroliš sve u ovom trenutku. Nema puno volijuma od retaila, mislim da retail, to je to smo praktično mi, jel te, stojimo sa strane, ne kupuje previše ljudi trenutno BTC, ali ono što je bitno, isto tako i ne prodaje. Inače, da prodaje, vidjeli bi veliki volume dole, vidjeli bi konstantan pritisak na pad. Mi ne vidimo ovde, evo ovde smo skočili na 28, ništa se ne desilo, znači evo koliko negde sat vremena je samo stajala cena. Tako da, nema ni velikog pritiska za prodaju, svi su negde, šta će sad, šta neće. Činjenica da stojimo dosta dugo, oko 28, da smo jednom dodirnuli 29, generalno, to bih rekao, u nekom normalnom tržištu, da je generalno bullish i da ćemo vrlo verovatno da probijemo 30k. Međutim, u ovom sada svetlu, da je sutra možda izađe neka vest takva ili onakva, stvarno je jako teško odrediti šta potencijalno može da se desi. Ali kažem da je neki nenormalno tržište, sada bi više tipovao da ćemo da probijemo 30k, ali pošto nije normalno, stojimo sa strane. E sada, šta se sve desilo prethodne nedelje? Dobar recap od Watcher Gurua. Dakle, imali smo puno stvari koje su se dešavale vezano za kineski juan i za plaćanje, izbjegavanje, jel te, američkog dolara, i vidim da su se mnogi analitičari napalili, to je to, kraj dolara, krah, tako dalje. Ne verujem da je to baš tako finalno jednostavno događaj što se ovo dešavalo. Platilo se par puta u juanima umjesto u dolarima, što jeste velika stvar, jeste velika geopolitička promjena, ali nije kompletna promjena. Tako da mislim da je generalno dobra diversifikacija, da ne zavisite, kao i bilo gde, da ne zavisite samo od jedne stvari, onda ako ta stvar propadne, propadate zajedno, a možda niste krivi, pogotovo niste krivi za dolar. Za dolar je kriv Fed, koji je zapeo da nas uništi sve, ali dobro. Dakle, puno takvih nekih vesti je bilo upravo vezano za to, jer stvarno nismo imali ovakve događaje u prošlosti, da se ovoliko velike stvari dešavaju, da imamo Saudijsku Arabiju koja ulazi zajedno sa Kinom, sa Rusijom, sa Indijom. To su ogromna tržišta, to su tržišta koje imaju populaciju uglavnom koja raste, za razliku od Zapada i nas ovde, gde svima nama populacije padaju, tamo postoji neki rast. Tako da, jako, jako bitno za kraj tog nekog unipolarnog, jel te, sveta, gde je jedan gazda, svi ostali slušaju, sada se malo to menja i to neće baš tako lako proći, tako da, nažalost, ali neću da ulazim u geopolitiku, bitno je samo činjenica da da, to će uticati na dolar, dolar generalno utiče, vidjeli smo, na Bitcoin, tako da gledamo sa aspekta naše teme, ali jeste jako bitno. Tako da, na primjer, u El Salvadoru jako lepa stvar, nema više takse, odnosno poreza na zaradu, pod broj 1, ovo bi ukinuo u svakoj državi, na nekretnine i capital gains for technology innovations. Dakle, ako imate neku tehnološku kompaniju koja pravi inovacije, zarađuje pare i sve ostalo, neće da stavljaju nikakve poreze. Zašto? Zato što će time privući nove investitore koji će tu raditi, tu trošiti novac i bukvalno ne moraju da plaćaju direktno porez, platit će ga kroz sve ostalo, kroz PDV itd. itd. Tako da sa te strane, to su po meni jako, jako dobre odluke. Također, ono što je bilo ove nedelje, hajde doći ćemo i do toga, treba napomenuti da 18
miliona ETH-a će uskoro biti oslobođeno i delovi će moći da se prodaju. Opet, da ne uzmete ovo tako samo onako, ovo pročitali smo naslov i sad mislimo da znamo sve, ne, mora da se pročita malo više. Dakle, neće moći svih 18 miliona ETH-a da dođe na tržište i da sve možda se proda odjednom. Znači, u fazama će se oslobađati. Tako da je to jako, jako bitno za shvatiti odmah na početku, jer vidjet ćete, naravno, naslove. Mislim, nažalost, mora tako da se stavljaju naslove, jer to gura YouTube algoritam, ono, ako hoćeš da snimaš na YouTube, mora pratiš algoritam, nema tu neke mnogo velike filozofije. Dobar deo tih ETH će biti u slobodnoj, da kažem, cirkulaciji na tržištu. Da li će to izazvati veliki dump? Ja iskreno nisam siguran, jer obično tržište price inuje nešto unapred. Vi znate da će se ovo desiti sada već 12. aprila. I veliki vejlovi verovatno na vreme se pripreme, ne čekaju baš dan. Kažem, kada se to desi, verovatno tog dana možda bude malo nestabilno, ali ne verujem da će biti nekih čuda i ogromnog dampovanja, iskreno. Neki deo ljudi će prodati, ali opet to su ljudi koji su poslali ETH na stake, znajući da ne znaju kada će im biti dostupan. To nije prosečan kupac, prosečan paničar i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su svesno stavili ETH na stake, ne znajući da će možda proći godine dok ga dobiju nazad. Tako da je to jako bitno čisto da skapirate koji tip ljudi je zaključavao i zašto ne verujem da će sad on odjedan put ispaničiti i prodati sve. Mislim da će možda čak i biti veća potražnja za ETH, jer će krenuti sve lepo da radi, moćete da stakeujete ETH bez razmišljanja da će vam biti zaključan i moći će svi da zarađuju mnogo lakše od ETH proof of stake sistema, tako da po meni ovo više bullish nego bearish, ali vidjet ćemo kada se bude desilo. Evo jedna još dobra kripto lekcija, kako koliko god nešto deluje dobro i super i projekat i sve ostalo, jednostavno na kraju dana tamo su ljudi koji donose različite odluke koje nekad mogu da budu dobre, nekada mogu da budu loše. To je život. Kao što se dešava u standardnim kompanijama da rade pa se zatvore, tako se dešava i u kriptu. Naprimjer, ovdje smo imali situaciju da je, evo, Mac je ovo tweetao, ali arbitru mi je dao odgovor, tako da proći ću kroz oba, da su koristili tokene da prodaju. Znači, uzeli su tokene i prodali su ih, iako je bilo kao obećano da ih neće prodati, odnosno da će DAO praktično glasanjem kroz DAO biti odlučeno da li će se prodati ili ne neki tokeni. Tako da su oni bez pristanka DAO sistema, odnosno svih holdera koji su mogli da glasaju, prodali deo tokena. E sada, oni su ovde odlučili da neće više da nastavljaju da prodaju, ali da su morali da prodaju jedan deo kako bi nastavili, jel te, da funkcionišu, da plate račune, developere ili kako god. Što je po meni potpuno razumljivo. Ušli su sad ovde detaljno, neću vam ja čitati sve, ali ovo jeste čisto stvar da vidite kako stvari mogu veoma neočekivano da se dese. I zato kada ulažete u bilo koji altcoin koji zavisi od nekih ljudi, uvek snosite taj rizik da ti ljudi nešto u nekom trenutku mogu da promene, neka to može da bude dobro, nekada može da bude loše, ali na kraju dana nije to do vas, tako da nije vaša greška ako oni nešto loše urade. Vaša odgovornost je da ne ulažete previše i da budete svesni te činjenice da se stvari menjaju. Kripto je izuzetno fluidan, stalno se nešto menja. Tako da, eto, od arbitruma prodali su malo da se finansiraju. Ja iskreno nemam ništa protiv toga. Znači, bolje da uzmu pare i da, i pogotovo sada kad je tek početak tokena, bolje sada dampuju malo tokena nešto. Kad su neko svi dobili džabe tokene, ima dovoljno likvidnosti, neka plate tim da bude projekat još bolji i tako dalje. Opet, to nisu humanitarne organizacije, ja razumem da se ljudi nešto tu bune, ali Arbitrum nije humanitarna organizacija, tako da moraju da plate račune, moraju da plate developere i to je jednostavno činjenično stanje. Sa druge strane, američka država je prodala 9800 BTC 14. marta i planiraju da prodaju 41.500 bitcoina koji su povezani sa onim Silk Roadom. E sad, zanimljivo je kako oni prodaju i uzimaju nešto
pare normalno za to, s obzirom da Elizabeth Warren, jedna od naših neprijatelja, jel te, gde ona priča da je Bitcoin bezvredan jer ga, jel te, nema pokriće. Zanimljivo. Kaže, sačekajte da vidi, da sazna za dolar. I šta je pokriće dolaru? Opet ništa. Tako da, prosto to licemerje je neverovatno. Znači, oni prodaju BTC za novac, znači za novac ovde, za milione, a onda ova žena kaže da nema vrednost. Pa kako ste ga prodali za novac, a nema vrednost, kako uzimate onda poreze na to što, jel te, nema vrednost, i tako dalje, i tako dalje. To licemerje mene najviše tu nervira i zato čisto da spomenemo i taj aspekt. Da ne bude da smo zaboravili, pratimo sve što rade, pa ćemo vidjeti jednog dana ko je tu u pravu, a ko nije. Tako da, drugari, hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno stavite like, vaš komentar na celu situaciju slobodno dole, pa se vidimo u sledećem klipu.